Moje ime je kapetan Dejan Novaković, pilot sam na srednjem transportnom helikopteru u 119. mešovitoj helikopterskoj eskadrili, koja je u okviru stalno zadejstvovanih snaga za potrebe traganja za spasavanje civilnim vazduhoplovima. Sada ste imali priliku da vidite jedan segment vežbe koji smo mi izvršavali, a zadatak nam je bio da sa mesta nesreće prevezemo teško povređeno ljudstvo za klinički centar Niš.